Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Evo, počinje još jedna radna nedelja. Evo, baš malo čas komentarišem sa mojim prvim gostom da ako se po prvom gostu nedelja poznaje, bit će ovo i tekako uspešna nedelja. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485 i pouzdano znam da imate mnogo pitanja za mog prvog gosta. Sad ja nekako sve pričam uopšteno, ali hajde da vas ne držim u neizvesnosti. Gospodin Dejan Lučić, pisac danas sa mnom, dobro jutro i dobrodošli. Odnosno i sa vama svima koji nas gledate. Dobro jutro, gospodine Lučiću. Dobro jutro svima. E, ćao! Energično, kao i uvek. Da. Kako ste, gospodine Lučiću? Uvek odlično, maladočki. Pišem, završavam knjigu Profesori smrti. Sad sam u onoj fazi pregledanja poslednjih delova, pakovanja, podvlačenja, ispravljanja. Pisanje knjige je jedno zadovoljstvo, strast. Kao što neko ima hobi da skuplja marke, juri ženske i tako dalje. Ja volim da pišem knjige. Evo sad pišem 24. knjigu iz oblasti špionaže. Profesori smrti, Laguna je izdavač, drugi deo se zove Satanine ubice. Obrađuje metodologiju ubistva i bankara, ali i Olivera Ivanovića. Isti oni koji su ubili razno razne druge Srbe, ubijaju po svetu. To je jedna organizacija, ali o tome bolje da čitate nego da vam pričam. Naravno, naravno. Će li biti obimna kao i sve? Pa bit će. Pazite, ja pišem jednu knjigu godišnje. Ko voli knjige Dejana Lučića, da, ali... To je kako jedete tortu pa hoćete da najedete, da pojedete koliko hoćete, ne da vam daju jedno parče i nema više. Znači, bit će 350-400 strana, Laguna, može preko interneta da se kupi. Vrlo je važno da znate vi koji živite u Kanadi, Australiji i tako dalje, kako možete da kupite preko interneta. Napišite Dejan Lučić, pa napišite Profesori smrti, dobijete sajt i kliknete na opciju da vam pošalju knjigu. Ima i ta elektronska verzija knjige, koja je izuzetno jeftina, košta, ne znam, 5-6 evra. Ili dolara, i to je za vas koji volite tu elektronsku. Ja više volim papirnate knjige, to mi je onako kao razlika između porno filma i prave žene. Ima smisla, dobro poređenje. Ko su ljudi koji još čitaju, gospodine Lučiću? Samo pametni. Samo pametni, a ovi manje pametni... Oni manje pametni me psuju. Oni gledaju YouTube i kažu, dosta ova masončina, budaletina, zavađa narod. Zavađam ja narod, ja pišem ono što jest. To je kao kad kažete, fotoaparat pravi rat. Ne pravi fotoaparat rat, nego budale pravi rat. A fotoaparat sam obeleži. Dobro, znači, obzirom na to da ja sam čula nekoliko takvog komentara, ja o Lučiću neću da pokušavam da čitam, on je mnogo komplikovan. Pa jeste, ko ne vežba mozak i mozak mu atrofira. Pa ste, imate mnogo ljudi koji završe fakultet, doktoriraju i prestanu da čitaju posle toga. I kad prestanete da čitate, naravno mozak kao mišić atrofira. Ako ne šetate, ugojite se, otromboljite se, poružnite, onda vas niko neće, onda kažete, evo, ja sam doktor nauka, ne mogu da se oženim. Pa mamlazu, naravno da ne možeš se oženiš kad si neprivlačan. Treba biti pun života, mladačke oko ja. Od prilike, tako nekako, da. Šta je najinteresantnije u ovom trenutku, gospodine Lučiću, eto, predmet vašeg interesovanja? Predmet mog interesovanja je pojava Johna Boltona kao savjetnika Trumpa. John Bolton je inače jedan vrlo žestok tip, ajde ga uporedim sa buldožerom, koji je službovao za vreme Reagana, za vreme Busha. On je neokonzervativac i davao je neke pozitivne izjave u vezi Srba, ali ne treba se na to obazirati. On je govorio ono što je u tom trenutku bilo potrebno njegove političke opcije. Mislim da je on doveden da zaoštri situaciju ili sa Iranom ili sa Kinom. A paralelno sa tim pratim tendenciju Velike Britanije da ojača svoju flotu i da ojača flotu Novog Zelanda i Australije. Tako da se priprema zatvaranje prolaza kineske robe kroz raznorazne tesnace i recimo Suetski kanal, Gibraltar i tako dalje, za kinesku robu, tako da se obnavlja Britanska imperija. To me niko nije primetio. To znači, osim Britanske službe koja je globalna i kreirala događaje u svetu, onda sad treba da primetimo i da Britanija pokušava da obnovi svoju pomorsku nadmoć na osnovu koja je ona bazirala svoju moć i snage njene imperije bazirala se na brodovima. Dobro, hajde da se nekako osvrnemo i na to što je Vladimir Putin, po ko zna koji put, postao već predsjednik Rusije. U našim medijima se to predstavilo vrlo spektakularno iz jednog razloga. Da Putin ima plan da će nama biti mnogo bolje zato što je on opet predsjednik Rusije. Da li tu ima razloga da tako mislimo? Pa da vam kažem,
politika koja je vođena od naših vlasti, možemo da definišemo da je bila vremenska Kutuzovljeva taktika, dobijanje vremena i uzdavanje nekih ustupaka koje sam ja isto tumačio kao izdajničke, briselski sporazum, jer mi smo dali njima sve, nismo dobili ništa. Ta zajednica opština je nevladina organizacija koja pupike ne važi, koja može da bude ukinuta, može da se manipuliše sa njom. Nije autonomija. Mi smo trebali da tražimo sve ono što smo Šiptarima davali kao autonomiju na Kosovu, to isto smo trebali da tražimo za Srbe. Znači, Srpska akademija nauka na Kosovu, škole, fakultete, sloboda kretanja, dva jezika da budu... Dobro, zna se ko to može da traži, ali niko nije uslovljen ni sa čim, tako? Može, pasti. Ako tražite mnogo, onda dobijete manje. Ako tražite malo, onda dobijete ništa. Ako ne tražite ništa, onda... Pa mi smo tražili tu zajednicu srpskih opština i Albanci su se sprdali sa tim, evo, posle 5 godina nema ništa od toga. Znači, Vučić je sprovodio jednu politiku koju je i Putin sprovodio do 2007. Znači, od 2000. do 2007. Putin je samo obnavljao, da niko ne zna, tajne službe i vojsku. I to koliko je mogao. On je samo do tog perioda stabilizovao vojsku. Doveo da liči na vojsku. Tek od 2007. i 2008. počinje dizanje ruske vojske i obnavljanje samosvesti Rusije da je Rusija ipak imperija. Mislim da sada je Vučić došao do zaključka da vrata na kojima je kucao i gdje su mu se smeškali, to je Berlin i Vašington, su u stvari zatvorena vrata koja su njega tretirala kao čoveka koji moli, ali kome se neće ništa dati. I tako se završila priča. Sad je krajnje vreme da Vučić ode u Rusiju i time poboljša i svoju pregovaračku poziciju u odnosu na Zapad, jer mi dobijemo batine kao mali Rusi. Ako mi ne zatražimo pomoć od Rusa, mi ćemo biti zgnječeni kao mali Rusi, a ako ne tražimo pomoć od Rusa, nećemo ni dobiti pomoć od Rusa. Kaže u Bibliji, moli, pa će ti se uslišiti, kuca i da ti se otvore vrata. Ako ne kucaš na vrata, nećeš dobiti pomoć. Mi u stvari treba da tražimo ulazak u Vojni savez Rusije, Kine i Indije ili neku, onaj ODKP, ne znam ko sve tu je uključen, da bi mogli da preživimo. Jer ako budemo neutralni, kao što se pričao, mi ćemo biti bombardovani od jednih i od drugih. Mi smo u Drugom svjetskom ratu bili, Beograd je bio neutralan grad, otvoren grad, nas su besomučno bombardovali najviše saveznici. Manje su nas bombardovali, manje su nas ubili Nemci nego Englezi i Amerikanci. Prema tome, moja sugestija je Vučiću da ode u Rusiju, zamoliće ka Putine da kaže, evo ja sam se igrao, šalio sam, lavirao sam, dobio sam 7 godina, sad ste i vi jači, molio sam napravite 3 baze u Srbiji da završimo priču sa uništavanjem Srbije, jer ako mi priznamo Kosovo na bilo koji način, onda kreće problem Raške, počinje problem Vojvodine, istočne Srbije, plan je do 2020. ili 2025. ne znam, da se Srbije dovede na Beogradski pašaluk, što svi mi znamo, što sam ja 1994. godine objavio knjizi Vladara i Senke. Znači, sve što je knjiga Vladara i Senke zacrtala, realizuje se, čak i da Hrvati moraju da šalju trupe u borbu protiv Rusa, teoretski. Mislim da tog rata između Amerike i Rusije neće da dođe, zato što bi to uništilo planetu. Što ne znači da neće biti tih ratova indirektni, kao što je u Siriji. Faktički u Siriji ratuju Amerika i Rusija. Može da se desi da krenu na Iran, ali Iran je u savezništvu sa Rusijom. Onda bi opet Rusija pomogla Iran. Iran je ozbiljna država koja je u jednom trenutku bila naš neprijatelj kada su slali mudžahedine u Bosnu i Hercegovini. Najveće zločine u Bosni i Hercegovini su baš Iranci izvršili nad Srbima i sečenje glava. To ne treba da zaboravimo. Što ne znači da Iranci nama genetski nisu slični. Iranci su Arijevci i oko 10.000 reči persijskog, farsi jezika i srpskog je istovetno sa srpskim jezikom. Neprijatelj se kaže dušman, drum se kaže drum, sarma, sarma, saha, saha. To nisu turske reči. Većina reči koje mi kažemo to su turske reči, to su u stvari stare naše reči koje su sačuvane u persijskom jeziku. Bio sam jedne godine u Atini i turistički vodič je žena rekla, kaže, danas se svađaju, kaže, Grci i Turci. Aleksandar Veliki je napravio jelovnik, kuvar u stvari,
zapisao je neka jela i Grci tvrde da su to grčka jela, a kaže Turci tvrde da su turska jela. Ja se javim, kažem, izvinite, ali ja ću pouzdano da dokažem da to nisu sigurno grčka jela, jer Aleksandar Makedonski i Karanović, on sigurno nije beležio jela koje svi znaju. A nije mogao da beleži turska jela, jer Turci u Persiji tada nisu bili. Turci su tada bili divlja plemena iza Persije na Turanskoj visoravni. Turci su tada jeli samo neku životinju na bodenu na drvo i pečenu na vatri. Kako kulinarstvo. Znači, Aleksandar Veliki je susreo se sa jednom civilizacijom, to je persijska civilizacija, i mogao je da zabeleži persijska jela. Kasnije mogao da zabeleži indijska jela. Opet, arapska jela nije mogao da zabeleži, jer to su opet bila pečene jagnje na raži. Prema tome. Sve je drugačije nego što se izgleda. Da, ćemo da uključimo gledalce, gospodinu Lučiću, pa ćemo da nastavimo dalje. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, ne dobri ljudi, nego najbolji ljudi. Hvala vam. Počeo od vas, Tamara, koju obožavam, preko gospodina koga još više obožavam. Hvala. Mislim, ja jednostavno nemam komentar za čoveka. Priča kao da priča u aforizmima, što bih ja nekad volila, a ne da odem u dubinu, u širinu, pa zaboravim maltene na kraju što sam htjela u stvari, kao neka luda nasta. Imam dva pitanja. Kažite. Jedno je, strašno bih volila gospodina da upoznam, ako je to naravno uopšte moguće, iako gospodin želi. Pošto veliki ljudi, koliko ja se razumem u medicinu, veliki ljudi su vrlo jednostavni, dobri, znaju koliko vrede i zato su stvari takvi. Ali nešto ne znači da to može da se ostvari. A drugo važnije pitanje koje je trebalo u stvari da bude prvo, da li kod mene, pošto sam ja rođena na Kosovu, ali su moji rodom od Raške, mama i tata, i cela familija i njena i njegova, kod nas kažu kada nekoga ne možete uopšte da okategorišete kakav je, obično ga zovu nesmanik. Znači neko ko ni se pudi, ni se tera, niti može da se nauči, niti da se natera, niti da mu se priđe sa bilo koje strane. To mislim na gospodina Vučića i to bi mu tačno rekla i kada bi bio u vašem studiju i kada bi, čak bi najviše volala kad bi ga gledala u oči, da mu to kažem. Ali to je naravno za sada nemoguće. Možda jednog dana bude moguće, otko znam. Meni se stvari kad se najmanje nadam. Da li postoji način, pošto sam htjela da postavim u stvari to pitanje koje čovjek već odgovorio, da li postoji način da vam ne smaniku Aleksandru Vučiću uopšte se neko priđe iz vlade, da li nekome taj čovjek uopšte veruje ili izgleda samo sebi, a ne zna koliko ne zna, što je najgore. Mislim, to je moje lično mišljenje koje... Dobro. Da li postoji način da se to ne smaniku, da on to uradi upravo ovo što je čovjek odgovorio? Jer uprotio, ja se ne bojim. Ja sam izgubila sestru sa 23 godine i 83. i sve od onda do sada ja računam kao da mi je u životu poklonjeno ovaj život koji sada još uvek živim. Znači, ali se plašim, ne plašim, ne plašim se. Volim ovaj narod i volim ovu zemlju. Ja drugu zaista nemam i stvarno volim ovu zemlju. Obišla sam i ja mnogo sveta i videla kakvi su i ne zovu stari ljudi belosvetski. Dobro, Gorice, čuli smo pitanje, nažalost moramo da skratimo uključenja. Da, pa upravo to. Meni možete se javiti preko Facea, gospođo, preko Messengera. Da li postoji način da... Evo, dobit ćete odgovor sada. Evo, možete da se javite gospodinu Dejanu Lučiću preko Facebooka. Da, to ona je na onom profilu gde je Bela kuća, gde sam okrenuo leđa Beloj kući i krenuo prema Kremlju. Da, znači to tako mogu da vas prepoznaju. Sad, gospodin Lučiću, gledateljka je postavila jedno na izgled obično pitanje, ali odgovor može bude veoma interesantan. Slušajte što je interesantno. Malo prije sam pričao vašem kolegi. Nedavno sam bio u Vašingtonu i New Yorku skupljajući ovu građu za ovu knjigu i na ulazu u Belu kuću, na onim metalnim ogradama, piše prpa. Prpa znači strah na srpskom. Znači, te ograde su postavljene da neko ne bi prilazio. Sad nedavno je neki tamo došao pred Belu kuću, izvadio pištolj, počeo da puca i ubio se. Imate prpa, to je srpska reč za strah.
Onda imate iza Bele kuće obelisk. Dobro. Obelisk je samo na srpskom jeziku znači obeliti, obeležiti. To je simbol falusa. Taj falus izbacuje ono čime se prave deca, a preko puta tog falusa, što je simbol pravljenja dece, nalazi se reka koja se zove kako? Potomak. Šta nam se to govori? Pazite, imate ogradu Prpa, obelisk, potomak i u kući Melaniju Trump, koja je Slovenka, koja perfektno govori srpski. Znači, četiri srpske stvari oko Trumpa. Slušajte, to je magijski nešto znači. To Nedeljka Dražića dovedemo da on to sve objasni. Može. E, u nekoj od narednih emisija znam da njega ljudi vole da gledaju da bi odgovore. Ajde da odgovorim u gledateljki. Je li moguće? Ona je pitala ovako vrlo jednostavno. Kažem, moguće ja, tom čoveku neko priče da li on kome veruje? Ja Aleksandra Vučića nikad nisam upoznao. Dobar, jel imate želju? A poznajem mnogo ljudi. Češće ja sam upoznao, a ovoga mladog Vučića nisam. On veruje izgleda svima. Ako je izabrao Brnabićku da veruje njoj, a ja ne verujem da je veruje, pazite, u ovoj zemlji po Ustavu veću vlast ima predsjednik vlade nego predsjednik Republike. Tako je. Predsjednik Republike u stvari nema nikakvu vlast, on je protokolarni kralj, po znacima navoda, i njegovo je da bude vrhovni komandant, da prima strane delegacije, da daje agreman ambasadorima, protokolarnu luku. Sloba je prvi zloupotrebio svoj uticaj i ljubav naroda. Evo i Vučić je pobedio uz ljubav naroda i naravno uz staru Slobinu tehniku. Za vreme Slobe bilo je, kažu, preko milion mrtvaca koji su glasali za vlast. Haradina je donosio glasove sa Kosova, saradnik je bio SPS-a. A sada ima svega nekih 800.000 mrtvih glasova koji glasaju. Priča mi jedan drugar sa Karaburme, kaže, zgrada ima 4 sprata, kaže, 4 mrtvaca, kaže, glasaju već, kaže, ima već 120 godina. Kaže, ja stanem na kapiju kada trebalo da izađu na glasanje, da krenu, nikad ih ne vidu. Ali oni redovno glasaju ne vidu. E, to uvek bilo tako. Uvek je tako bilo. I pre Slobe, ajde, mi se uvek vezamo za period. Pa ne znam, pre Slobe... Nije bilo potrebe za to. Pa nije bilo potrebe, mogli ste da birate između SPS-a, ne SPS-a, nego između komunističke partije i komunističke partije. U staroj Jugoslaviji je bio u stvari više partijski sistem, jer je svaka partija Hrvatska je vladala komunistička u Hrvatskoj, srpska u Srbiji i tako dalje. Samo što je u Srbiji bila izdajnička. Ivan Stambolić i ta ekipa su bili anti-Srbi i Srbija je bila rastakana preko tih autonomnih pokrajina na Kosovu, gde su Albanci imali hegemoniju nad Srbima. Vojvodini su autonomaši radili na tome da se otcepi Vojvodina. A sve to u vezi sa Drezdenskim kongresom, komunističkim, kada je rešeno, kada su Sovjeti komunisti rešili da se uništi Jugoslavije po modelu i srpski narod, po modelu kako su uništavali ruski narod. Kao Rusi su hegemonistički narod, svi imaju pravo da budu protiv njih. I tako su napujdali i Hrvate, i Slovence, i Bosance, i Crnogorce, i Makedonce, da svoju naciju grade na mržnji prema Srbima. I danas neko ko je Crnogorac, on automatski mrzi Srbina, a zove se neko Zečević. Pa pola Zečevića su Srbi, pola Zečevića. Otac mu, brate, bio Srbina. Ne govorimo o saplemenicima, bratstvenicima. Nego otac i deda i pradeda mu bili Srbi, a on postao Crnogorac. Tako da je to Crnogorac, to je stanje svesti. Kao pripadno strankama. Ja pripadam, ne znam, nekoj, ja sam komunista. A mi volimo taj osjećaj pripadnosti, mi kao narod, očigledno. A mi volimo, pa znate, taj osjećaj pripadnosti, to je u stvari osjećaj slabosti i uloženje u čopor. Totemska životinja Srba je vuk i mi, kad smo jedinstveni, mi smo u stvari jedinstveni jedino kad je rat. Čim se završi rat, mi počnemo jedan drugoga da zavidimo, da mrzimo. Evo, recimo, meni mrze muškarci, vole me žena. Ali koji muškarci me? Koji me muškarci mrze? Neuspešni muškarci. I kad neko kaže, Lučić je rđav, ružan i zao, on je masončina, satanista, ustaša, sad su počeli to, odmah znati da je šonjav te muškarac. Ništa sa njim kao žena, nemojte da komunicirate jer on je nikakav. Znači, kad odemo na sastanak, prvo pitam šta mislite o gospodinu Dejanu Lučiću. Ne morate, ako krene loše, da morate, spomenite samo reč, odmah se na rogu uše. Ajde, imamo nekog telefonske veze, pa ćemo da razdijemo. Dobro jutro, poštovanje. Halo, veliki pozdrav za vas. Takođe, izvalite. Za oboje, naravno. Ja i
tražila za gospodina pitanje. Davno smo nešto sarađivali kad je on imao agenciju koja je zaista bila elitna i imam utisak da je on ostao isti, što me raduje naravno, jer mi je muka više od ovih prodanih duša koje prodaju veru za večeru, obraz za čas, tako da malo sam opširna, ali eto, očajna sam, pa zato tako reagujem. Gospodine Vučiću, vlada mišljenje među građanima, to se šapuće. Ja sticam okolnosti, poznajem puno ljudi. Dobro. Da, Nemačka, Mlađani, Sebastijan, Hrvati, Srbiju doživljavaju i pripremaju da isporuče sve Rome i izbeglice u Srbiju koji su naravno došli iz Srbije. Da li je to, istina ili ima istine? Ja pravo da vam kažem, ovi ljudi koji svaka čast treba ljudima u nevolji pomoći, ali ne možemo mi da budemo sad prihvatilište za sve problematične ljude koji su pravili probleme u svojoj zemlji, sad nam trebaju još tu, treba da sad razmišljamo šta ćemo sa decom, kako da ih čuvamo. Jer i vidi, i takođe pitanje, ova nova otvorena avio linija Iran-Beograd, da ljudi tu dolaze, ja imam zebnju jer ja znam neke stvari koje su se dešavale nekad davno, pa imam decu, imam unučiće i sve vas, naravno mlade u studiju i svi ostali, bojim se da ćemo mi biti u situaciju da u svojoj zemlji tražimo uvek ćošak kako se sklonimo i da li ćemo moći nešto da pojedemo. Hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili. Ja bih vas samo zamolila, znam da volite neko da pričate, ali samo malo kraće, konciznije. Ja sam ovdje u ovoj vašoj emisiji baš govorio o toj opasnosti prvi, glasno i jasno, a onda su se iskakali na mene kao, jao, jadni ljudi, Luči širi paniku. Ne, Lučić ne širi paniku, nego samo vidi dalje. Sam malo stariji od drugih i bolje sabiram. Izgleda bolje znam matematiku, mada sam uvijek imao lošu ocenu iz matematike. Elem, da, Srbija je planirana, koji sve evropske zemlje, da bude naseljena Arapima i Crncima, da se uništi bela rasa i da se uništi hrišćanstvo. Taj plan se preko Soroša se dovode Romi ovde. Ja nemam ništa protiv naših Roma. Naši Romi su civilizovani, fini, dobri, nisu naseljeni. Polako nam se dovode Romi iz Francuske, dovode nam se Romi iz Nemačke, iz celoga sveta, koji više nisu naši. Oni rođe, recimo, njegov deda je rođen u Sloveniji. Otac mu živi u Beču, on živi u Parizu. Kakve veze on ima sa Beogradom? Znači, negde 2003. bilo je 104.000, koliko se sećam, Roma, sada između 600.000 i 800.000. Ti Romi koji dolaze većinom su muslimani. Ti Romi prave mnogo dece. Vučićev odluka da daje pare onima koji rađaju decu, najviše će da odgovara onima koji onako prave decu, pa će dobijati pare, pa će još više dece da prave, koje naravno ne uče školu, od kojih neće, malo od koga će nešto da bude od njih. I Srbija puca sebi u noge. Znači, ako mi dovedemo ovde uskoro 1.000.000 Roma, imate seobu Albanaca sa Kosova. Mladi Albanci gledaju da odu u inostranstvo, jedan deo njih je došao ovde u Beograd i u Vojvodinu. Oni su se etablirali ovde, plaćaju po 5.000 evra da dobiju srpska prezimena i da uđu u sistem. Tako mnogi od njih, iako su Albanci sa promjenim imenima, ulaze u policiju, sudstvo, vojsko i tako dalje. Infiltriraju se i mi ćemo uskoro imati sličnu situaciju kao Turci što imaju sa onom tajnim društvom Donmek, o čemu sam vam pričao, kada je 50.000 jevreja prešao u islam i infiltriralo se u tursku državu i preuzeli su tu državu zato što su pametni i obrazovni. Ovi možda neće da preuzmu državu, ali će biti dovoljno, ali će moći da je sabotiraju. I sad ako nam Nemačka vrati nazad sve one koji ne odgovaraju, znači Nemačka će zadrži školovane. Sirici su obrazovani, jedan narod, gospodski narod koji izuzetno cenim. Libanci su isto takav narod. Srećom u Libanu još nema rata, ali Iračani su okej bili. Dok nije ušao đavo u njih, jer je ta islamska armija pretežno sunitska bila, zato što su suniti podcenjeni bili od Amerikanaca, pa su šiti došli vas da se ne geni sa tim. Evo, gospođe, potpuno pravo.
milion Albanaca, milion ovih Roma, Albanci sami kažu, oni lažu u broju ljudi, oni kažu da ih ima 600.000 u Beogradu, ajde prepolovimo, za vreme Sloba ih je bilo 251, nekih ima 350.000. Vremenom će doći na 500.000. Onih milion Roma u Srbiji, znači ne u Beogradu, mi ćemo imati 1,5 miliona muslimana koji nisu naši. Ti muslimani neće glasati svojom glavom i svojom voljom, nego će glasati onako kako im se kaže. Tako da lako možemo da imamo Zukorlića za predsjednika Republike Srbije, a Zukorlić je izuzetno pametan čovjek i poštujem ga, ali Zukorlić je finansirao Saudijske Arabije. Saudijska Arabija je rasadnik vehabizma. Saudijska kraljevska kuća je jevrejska i Saudijsku kraljevsku kuću u Seulu je doveo na vlast engleski agent Kim Philby Tata, a vehabizam ili salafizam je podstakao engleski špion Hunter. Tako da Zukorlić, ako pratimo trag novca, je u stvari agent od uticaja Britanije. Znači, uvek pratite trag novca. Ko daje pare? Taj. Čiji je onaj Izetbegović, Bakir? Čiji je njegov tata bio? Ko je davao pare? Opet, davali su pare. Turska... Gospodin Vučić, ali ako pratimo trag novca, tako smo se tragom novca našli na onoj crnoj listi, ako se ne veram. Naravno, na toj crnoj listi se reče o pranju para. Politički establishment u Srbiji je u mogućnosti da manipuliše sa novcem. Evo, ja ću vam dati primjer kako se prave ogromne pare ako imate političke uticaje. Naše pare iz banke se deponuju u bankarski sistem u Narodnu banku ovih Emirata i tamo država dobije recimo 2% kamate. Recimo. Emirati prebacuju te pare, mislim da se zove Mira banka, na Novi Beograd i vi onda dižete kredit od Mira banke sa 4% kamate. Znači, Mira banka na naše pare zarađuje 2%. Uzmete milijardu sa kamatom 4%. Sve se to radi preko interneta. Ne šetate pare. A onda kupite obveznice države Srbije koje recimo imaju 14% kamatu godišnje. Vi ste na milijardu zaradili 10%, niste mrdnuli. To naravno ne možemo vi i ja, nego mogu oni tajkuni ili oligarsi koji su narasli ili za vreme Slobodana Miloševića ili za vreme Đinđića i Demokratske stranke 12 godina koji su vladali, oni pljačkali ovu zemlju, a oligarsi ili ti tajkuni uvek se prebace da podrže novu političku stranku i gledaju da se donacijama izbore da ne budu procesuirani, da mogu i dalje da kradu i da pljačkaju državu. I to im ide. Naravno. I to je ne samo kod nas, to vam je u Austriji, Nemačkoj. Svuda. Svuda je korupcija. Samo je povika kod nas. Zamislite vi, kad bi, evo, korupcija apsolutna kakva je u Americi. Recimo, proizvodnja oružja. Jedan avion, engleski, ne engleski, nego američki i ruski, u principu isto imaju gvožđa, šrafcigera, onih šrafovane šrafcigera. I taj, recimo, ruski avion košta, sad govorim bez veze cifre, 300 miliona i ukradeno je, recimo, 50 miliona. Onaj američki košta milijardu i ukradeno je opet trećina. 300 miliona. I zato u Americi moraju stalno da pričaju o nekom ratu, da izmišljaju opasnost. Evo priča Tereza May, koja je hazarka kao. Ja ovaj otrovan, niko nije još vidio tog čoveka, niti njegovu čerku. Pričate bajke. Mislim, čovek postoji, ali možda on u Kanadi. I smeje se, gleda na televiziji, niko ne zna da je to on. Niko ne zna ni kako izgleda taj ruski špijun. I kao baš Rusi rešili da ga otruju teatralno sa svojim gasom pred izvore. I onda kaže francuski predsjednik, da, da, ja se slažem sa optužbom Rusije. Merkelo kaže, da, ja se slažem. Trump, koji nema pojma, kaže, pa da, podržavam je. I tako se pravi atmosfera kao Rusija je kriva. Šta je cilj? Cilj je da izbace u Rusiju iz Ujedinjenih nacija. Kao Rusija ne valja, stranom. Ne daju nam da mlatimo ljude po svetu. Rusija nam sprečava. Pa ne, Rusija je zemlja koja je sprečava da krenete u ludilu. Ja snimam neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Štovanje, izvolite. Pozdrav svima u studiju. Samo jedno pitanje gospodinu htio da postavim. Da. Na sve to što vam rekao, sve se slažem. Samo mi odgovorite jednu stvar. Šta će biti sa Srbijom, obzirom da je preko 80% ljudi u javnim službama, u državnim organima, od rata Drugog svjetskog pa na ovamo, to su Srbi koji nisu iz Srbije. Znači, javne službe, javna preduzeća, gde je novac. Znači, oni odlučuju o nama. Pogledajte ko su direktori javnih preduzeća.
To su sve sumnjivi ljudi, ljudi tobože Srbi, koji su lako ucenjeni i od strane Zapada, i od Hrvatske, i od bilo koga. I... Slažem se sa vama, gospodine. Ja ne vidim jednostavno... Evo da vam odgovorim. Hvala što se javim. Evo, to što ste vi definisali kao problem, kada su iz kadra koji se nekada zvao Troja, kad se završio Trojanski rat, kad su Trojanci prebegli preko puta na Penijsko poluostrvo, oni su došli kod Rasena ili Etruraca. Naravno da su ti Etrurci ili Raseni isto Srbi, Rašani, ali metod isti. Znači, izbjeglice iz Troje, znači iz kadra, dolaze kod domorodaca i nameću se, preuzimaju svu vlast, zatiru rasensku ili etrursku kulturu, proglašavaju tu kulturu svojom, uništavaju azbuku, naše rasensko pismo, ali zadržavaju grad, imali ti Etrurci, su imali gradove Rumu, od kod toga je nastala Roma, Ceru i Gorčin. U tom, u gradu Ceri, Rimljani su školovali svoju decu ceremoniji. To bi bio kao Oxford neki ili Cambridge. I danas, da pitate nekog turističkog vodiča koji vas šeta po Rimu, ali možete mi pričati nešto o Rasenima i Etrurcima, nemaju pojma. Etruska je, inače, jetranost u kojoj su oni gatali. Elem, ista je situacija sa, u Americi sam bio, Native Americans, rođeni Amerikanci, ne govorim samo o Indijancima, nego stare američke porodice, su potpuno potisnute od, prvo od strane Jevreja u bankarskom sektoru, u financijama, ovi dođoši u Ameriku, oni uvek grizu. Jer prva generacija dođoša mora da stvori kuću, krov nad glavom, da obezbedi novac za školovanje svoje dece. Njihova deca grizu da uspeju. A stare porodice gledaju da prežive. Takva je situacija. Vi u Beogradu imate bosanski lobi koji je sada iz Republike Srpske. Imate pirotski lobi, recimo, Južna pruga, recimo, kontroliše železnicu i poštu. Bosanci, poznacima navoda, Bosanci Srbi, kontrolišu opštine, administraciju po opštinama. A Beograđani? Beograđani nikoga ne kontrolišu, jer Beograđani su zatvoreni svoje porodice, ni sa kim neće da se druže, nikome neće da pomognu. E pa kad nećeš drugome da pomogneš, onda ne možeš da očekuješ da ti neko pomogne. Ja u svojoj knjizi Profesore smrti dajem primjer jedan srpske gluposti. Ako je mi ćerka upisala medicinu, a vi ste taksista, vi naravno da nemate nikakve šanse ćerku kroz 5 godina da zaposlite u nekoj bolnici. Ali, ako znate da je dete upisalo i da će završiti kroz 5 godina medicinu, onda gledajte za sljedećih 5 godina napravite vezu prema lekarima koji mogu da pomogu. Znači, sretnete nekog lekara, prepoznate ga, vozite ga taksijem, kažete, a, doco, ti si dobar čovjek, neću ništa te naplatim. Hvatate, veze se prave. E, preporuka Srbima u Srbiji je... Udružite se, podržavajte jednog drugog. Ja sam stara beogradska porodica, ja sam neka četvrta generacija i svi smo bili u nekom poslu vezanom ili za medicinu, ili za politiku, ili književnost, ili se pomešano. Moj je pradeda završio filozofiju u Beogradu, medicinu u Beču, a onda je poslao po Crvenoj Srbiji, nikada nije službu u Beogradu. 1906. godine u Šapcu objavio Prepe Puškinovi skaski sa ruskog na srpske, o caru Saltanu i care od Šedi i tako dalje. Elem, ja ne kažem da sam Beograđan, ja kažem da sam Hercegovac, jer su mojih poreklom Hercegovci, Banjani, i kad kažem da sam Hercegovac, svi Hercegovci hoće da mi pomogu. A kad kažem da sam Beograđan, svi me mrze. Ne, svi me mrze. Mrze mi ti Hercegovci, Hercegovci, Bosanci, Piroćanci i Vojvođani. Dakle, najviše se isplati biti Hercegovac, iz te vaše priče. Pa nekada se najviše isplaćivalo biti Crnogorci. Crnogorci su od Tita, od kraja Aleksandra, Cetinje, Dedinje. Svi su se mukli kod Aleksandra i kadili i krali. Na Dedinju se ni socijalna struktura stanovnika nikada nije promenila. Prvo je bio lopov kraj Aleksandar. Da, da, lopov je bio. Se sećate da je kralj Petar od Laze Paču od Cincarina tražio pare da uda čerku, kredit. A Laza Paču, ministar, kaže, ne mogu da ti dam, ti nisi solventan, ne možeš da vratiš. Znači, ako kralj Petar nije imao pare da uda čerku, odakle kralju Aleksandru pare? Pa naravno krao. Pljačko rudnike, prodavao, varao, muljao i tako dalje. I sad kad Karađorđević hoće da kaže, vratite nam imovinu, čekaj bre. Vidimo poreklo imovine. Poreklo imovina na Dedinju svih ovih. Titovi generali su došli na Dedinje,
oterali one lopove i postali su oni lopovi. Ako ne one, onda njihova deca. Pa su prodali te vile i otišli u Ameriku. Sve veliki komunisti. Pa dobro, to se i sada dešava. I sada svi obećavaju taj zakon o poreklu imovine, pa ga svi izbegnu. Brana brani, oči ne vodi. Pa dobro, ali obećava se narod. Jednoga dana, kad dođe poštena narodna vlast, onda... Koji je to dan, gospodine Lučić? Pazite, ko ima cilj, naći će put. Pazite, ako verujete da neće, ako su verili, one Šiptari, nego i Jevreji 2000 godine govorili do godine u Jerusalimu, mi govorimo, evo već 19 godina, do godine u Prizrenu, i bit će to, uz rusku pomoć. Tako i treba da kažemo, političari, lopovi, znači svako ko dođe na vlast treba da prikaže svoju imovinsku kartu, ne samo svoju, nego i porodice. Puste ono, tetka, baba ima fabriku, baba od 80 godina kupila fabriku, nije valjda. Uobičajno je. Lepo onda se pogleda, aha, vi gospodine, recimo Đilas. Đilas šta je imao kad je došao u Srbiju? A šta danas ima? Razumete? Ne može to tako. Šta ima Slobina porodica? Šta ima Boris Tadić? Šta ima Ružica Đinđić? Koliko radnog staža ima Ružica Đinđić, koliko ima jedan Zoran Đinđić kad je otišao na onaj svet? Kad su ga streljali oni koji nisu odgovarali, a u zatvoru su oni koji nisu krivi. Ajde o tome nekom drugom priliku. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Zvalite. Poštovanje vama i Dejanu Lučiću. Prvo, htjela bih da pitam za knjigu koja je posljednja, pošto ja uredno kupujem knjige od Dejana Lučića. Profesori smrti su izašli februara prošle godine. Profesori smrti 1. E, to znam. A pred leto će da izađe Profesori smrti 2. E, dobro. Kad izlazi? Pred leto. E, dobro. Sad je dva pitanja, Dejane. Ali kratko, molim vas. Kratko, ne može biti kraće. Ajde. Recite mi, kako je moguće da nam vas priča da se mnogo bolje živi sve, ali ja kad otvorim novčanik i frižder, ono sve praznije i sve teže. Ja sam vidovit, ja ću vam da kažem, imate veliko opakovanje margarina, dobro jutro u frižderu, sam u pravu. Pa teško i to. A, Drugo. A ne, mora se izmiriti obaveze, prvenstveno obaveze. Dobro, ajmo drugo pitanje. Drugo pitanje je kako da se izborni sistem, mora nešto da se promeni, da eliminišimo ove koji su pokojeni, jer to izgleda najviše glasaju ti. Kako se da oterat u red, jer nikad ne može vlast da se promeni sa ovim strahom, bit će nam ovo ako ono, desit će se ako oni nisu na vlasti. Dobro, a to je mantra svih političkih stranaka posle mene. Ako ja skiđem sa vlasti, doći će gori od mene. Što u ovom slučaju zaista jeste. Ovi što su opozicija, teško će da se izbore da steknu rejting, jer negativni, pa ste imate tu Vuka Jeremića koji nema negativni rejting da je krao, ali njegovo okruženje je takvo. Tako da im Dostojevski govorio, rđavo društvo je kao dim od duvana, ne možeš da budeš i njemu da ne zasmrtiš. Elem, pazite, da bi se izašlo, čujem da će u novembru ponovno da bude izbori. Trebalo bi da se traže, da se prečiste ovi spiskovi i da vidimo ko je živ, ko nije. A nije to mnogo komplikovano. Svako ko ima preko 85 godina, male verovatnoća da je živ. Ako ga ima, lako se to proveri. Alo, čekaj, ste živi? Jesam, dobro, hvala, živi bili. Bez prečišćavanja tog spiska svi izbori su lažirani i smešni. Mislim da je i sistem organizovanja političkih stranaka prevaziđen. Političke stranke se pretvorile u interesne grupe. Ona stranka koja je na vlasti pokupi skoro sve nezaposlene, zaposli po jednog člana porodice u okviru političkog sistema i onda glasa cela porodica za njeg. Mislim da bi budući sistem organizovanja treba da bude po sistemu interesnih grupa. Znači, trebalo bi da se interesna grupa lekara organizuje i da se založe za jednu stvar. To je ono što sam ja govorio u vezi Srpskog komiteta 300. Da se napravi kao grozd. Oni koji se bave poljoprivredom, da se ujedine, dogovore šta treba da se radi u vezi poljoprivreda. Oni što hoće da se bave vinogradarstvom, treba da zastupaju svoje interese. Pa se onda poljoprivrednici, vinogradari i proizvođači svinja i koza ujedine. I oni su interesna grupa. I tu onda ne može da bude lažiranje i foliranje. Oni su se udružili da njima bude bolje, da više proizvode. Država je samo da ih potpomogne
da poljoprivreda, vinarstvo, stočarstvo i sve ostalo budu proizvodna energija koja će donosi pare. Mi ne treba da se zanosimo sa to, mi pričamo o izvozu u Evropsku uniju. Mi treba da izvozimo za Rusiju, ali treba da izvozimo, a ne da varamo. Ovi naši su kupovali poljske jabuke, prepakivali i prodavali Rusima. Kada su Rusi blesali? Zagrizu jabuku, vide isti ukus. Pa srpska jabuka ima sočan ukus i lako je prepoznati. Poljska nema tako sočan ukus i Rusi nisu budale. A ako dokle god mi mislimo da su drugi budale, mi pametni, propadat ćemo. Mi moramo zaista da se dogovorimo da u vlast ulaze najpametniji i najpošteniji. I Vučić ako hoće da bude na vlasti, on treba da okupi najpametnije, a ne najposlušnije. Bolje da mu je u vlasti ministar poljoprivrede, neki stručnjak, koji se i svađa sa njim za dobrobit poljoprivrede, nego da bude neki poslušnik koji se ne svađa, a poljoprivreda sve lošije i lošije. Selo nam odumire. Odumire nam selo i nema dece na selu. Ne možete vi da naterate poljoprivrednik da pravi petoro dece ako on nije u stanju da ih izdržava. Znači, treba stvoriti uslove da seljaci žele da budu na selu, da se pola Beograda vrati na selo dakle je došlo, ali da ima interes da ide na selo, a ne da ih ko Pol Pot teramo da idu na selo, kao što je radio Pol Pot, to je diktator jedan, koji je naravno, znate gde je završio fakultet? U Zagrebačko sveučilište. Gospodin Vučić, evo gledateljka rekla da li vi možete da date objašnjenje za to kako neko može da nam priča da živimo bolje, a mi zapravo živimo tri puta gore nego što smo živjeli. A zato što ljudi gledaju televiziju. Dobro. Pazite, sve one televizije koje su pozicione, to treba na svom da isključite na televizijskom onom kanalu. Pa mi te vičete, prošli put ste me uplašili. Gasi kad vidiš Vučića, gasi. Ne, zašto da šapnem? Šapnite. Ugasite kad vidite Vučića. On je sjajan, on je fenomenalan glumac. Ja mi, ne znam, razmišljam da li bolje Lane Gutovića ili Vučića. Ja bih ipak Lanetu dala glas. Znam, ali pazite, ovi ima mnogo veću publiku. Dobro, to je. Pazite, za njega glasuju mrtvaci. A ovo je Laneta, nikad nisam vidio me mrtvaci da glasuju. Da došli na predstavu, mrtvaci, nikad. Mada ostaje nekad prazno mesto u pozorištu, ja sam vidio. Tako smo nekako skloni da kroz smeh gledamo i na sendviče koje ljudi dobijaju, pa ih tako na zarad sendviča prodaju za glasove. Tako kroz smeh gledamo kad dolaze kombijima, dovoze ih tako. Mi to snimamo, pokačemo na društvene mreže, pa ko shvati odmah. Zato što smo bespomoćni. Ljudi su preplašeni, zaista su preplašeni. Razgovaram sa ljudima, nemoj Lučić, ubiće te. A čega se plaše? Pa evo, vas niko nikad nije ubio. Pa za sada. Niko nikad. Nije bilo čak i pokušaj atentata. Da. Ali je bilo atentata. Evo, na Velju Ilića je bilo više atentata. Sekli su mu polu osovine, svašta je bilo. Mlatili su, udarali u glavu, razbijali glavu. Simu Spasića koji je kritikovao sve vlasti, strpali su u zatvor, bio čovjek ne znam koliko godina pod optužbom da je silovao sopstvenu ženu. Na koliko godina. 5-6 godina. Vjerovatno, pazite. Sima Spasić, ili kad hapse ove jadne žene što prodaju beli luk ili paprike na kartonu. Alo, ljudi. Ajde se ne zavitlamo. Nemojte trenirati strogoću na narodu koji jedva živi. Ajde trenirati strogoću na onima koji zaista kradu. Recimo, koliko su koštali platani u Bulevaru Revolucije. Koliko su koštali tramvaji ovi španski. Ajde vidim. Koliko košta Beograd na vodi? Nećemo Beogradu na vodi. To je Beograd pod vodom. Pa to će čudo da bude. Pazite, oni će dole, na kraju, da naprave stakla sve. Pa ćete moći da gledate... Kao da smo u Australiji, tako ćemo imati dojam. Doveće i delfine oni tu. Da, ne sumnjam u njihovu kreativnost. Dok se završi. Delfini će se naučiti da plivi u slatkoj vodi, brate. Da, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Saša, je telefona. Izvolite. Pozdrav za Dejana Vučića i za vas, naravno. I moram prvo, kao što znate, da vam dam opasku, a posle jedno pitanje za vašeg gosta. Ajmo kratko. Dejane, bojim se da, kao i vi, da sam i ja u pravu. Znači, pošto su sve vlasti marionetske od 5. oktobra pa na ovamo... Ajde da uzmemo od kraja Aleksandra. Od kraja Aleksandra. Ne, slažem se sa vam u potpunosti i od tada. I od tada takođe, bojim se Dejane Vučiću da ste i vi i ja da smo u pravu. Po mojoj nekoj matematici potrebno da damo još nekih otprilike najmanje 10 ili 15 hiljada žrtava uz rusku pomoć
i da krenemo da oslobodimo Kosovo, zato što smo ispustili priliku da, kao što je u Kumanovskom sporazumu napisano, da se srpske snage bezbednosti vrate na Kosovo kada se za to steknu uslovi. Sve vlasti, a najviše ova Aleksandra Vučića, su uradile da se to nikada i ne desi. Nažalost, eto, i ja jedino vidim izlaz ili u tome, ili vidim našu budućnost kao rasparčanu Srbiju, znači vidim problem već u Sandžaku, u Vojvodini i tako dalje i tako dalje, i u dalekoj nekoj budućnosti, malo daljoj budućnosti, da Srbija, nažalost, više neće biti. Dejane, molim vas sada... Evo, kratko ću vam odgovoriti. Ja sam odavno govorio da ova prazna sela dole na jugu, treba da pozovemo bivše Srbe, koji su otišli svoje vremeno u Rusiju i bili su kozaci. Sada da pozovemo, recimo, za početak 1000 kozaka sa porodicom da se presele i da naprave rub na jugu dole Kosova. Tih 1000 kozaka sa porodicama trebali da dobiju potporu od naše države, da mogu da budu seljaci, znači dobiju te mašine, raznorazne, dobiju zemlju na korišćenje, naravno da ne mogu da je prodaju, kuće i da dobiju dovoljno novca da pokrenu tu proizvodnju. Naravno, trebalo bi napraviti i te ruske škole, rusko-srpske škole dole, recimo na jugu, u Nišu, trebalo bi da se naprave. Trebalo bi prvo da počnemo da učimo ruski. Mi svi znamo engleski, sada taksisti govore engleski, Romi govore engleski, ali ruski je za nas jezik budućnosti, treba da učimo ruski jezik u osnovnim školama. I kad bi došlo tih 1000 Rusa, kozaka, psihološka atmosfera bi se na jugu promenila. Pazite, nama je pao moral, to je najvažnija stvar. Mi više ništa ne verujemo, razočarani smo, deprimirani smo. Da se neko kaže, dođite sutra na sajmište ili u Jajnici, tamo gde mi je streljan deda, gde je streljano 82.000 Srba, kažete Srbi, svi pod imenom K, prezimenom K, da dođu na streljanje u Jajnici, ljudi bi došli peške ako treba, niko se ništa ne bi. Još da mu obeća da će na onom svetu da ide u raj, čovjek kaže, u raju, bar ću neću da budem glada, neću više da jedem taj margarin dobro jutro i hleb iz zamrzivača. Evo, kad bi došlo tih 1000 kozaka sa porodicom da se naseli, promenila bi se psihološka, svest bi se promenila kod Srba i onda promenila bi se svest i kod Albanaca. Albanci sad kupuju stanove po Nišu, kupuju čitava sela dole oko Niša na jugu, svi ćute. Kad ja kažem, kaže, nije tačno, ja nisam vidio. Pa konju, to što ti nisi vidio, to ne znači ništa. Možda ti nikad nisi vidio ni Tajvanca, pa to ne znači da Tajvanci ne postoje. Kao, ja nisam vidio. Pa konju, šta imaš ti da vidiš? Imamo nekoj telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Htio sam da postavim pitanje gospodinu. Konkretno, hajde. On priča o da se dovedu kozaci. Dobro. Tvrdi da naš narod nije sposoban sam da se izbori za to. Nisam rekao da naš narod, nemojte izlučiti da netače zaključke. Pa čim tražite kozake? Ja sam rekao da 1000 kozaka bi diglo moral. Aha, diglo bi, a vi kažete da to treba da uradi država. A koja je država? Dobro, je li to vaše pitanje? Da. Dobro, hvala što se javili. Dajte neki odgovor. Država, može to da uradi i opština. Svaka opština može da kaže, evo, na našoj teritoriji mi ćemo da 5 ili 10 da naselimo kozačkih porodica, to se uspostavi komunikacije i 10 kozačkih porodica dođe u opštinu, znači ne mora država. Da, vidite da ste pogrešno shvaćeni, sad će svi da kažu, pa zašto ne bismo našem seljaku dali novac za ovom... Pa zato što kad 10 seljaka ode iz Beograda u Lebane, to nije vest. Dobro. Vest je da 10 kozaka došlo. Ua, došli kozaci. Dobro, dobro, jasno. A kozaci su pobeđivali svojom legendom. Šta je JSO bio? Kad čuju šiptere dolazi legije JSO, oni beže. Mislite da bi od kozaka bežali? Naravno, kao kad kažu dolaze Rusi. To znači ide artiljerijska priprema. Nema ti sad, ja pucam puškicama. Rusi dolaze, padaju gaće. Završena priča. Rusa se boje. Znate, čuveno ono pitanje, kad su pitali Amerikanci Srbe posle Kosovske bitke 99. Kaže, kako je bilo ratovati sa najvećom silom na svetu? A Srbi odgovaraju, pa ne znamo, nikad nismo ratovali sa Rusima.
Dobro, zaista odlično. Gospodine Vučić, ovde svi nekako hoće od vas neke prognoze. Kažite nam šta će biti sa Srbijom, kažite šta će biti sa migrantima. Kažite zato što ono što kažete uglavnom se obistini. Ajde da pričam da se obistini. Evo, odlazi Vučić u ovoj Rusiju, dogovore se sa Putinom, otvaraju Rusi tri baze. Mi ekonomski se povezujemo sa Rusijom. Rusi ovde investiraju 3 milijarde u poljoprivrednu proizvodnju i dovode 10.000 kozaka prema jugu. Traži se, vraća se, iz Brisela se sporazum vraća u Ujedinjene nacije. Mi tražimo da se sprovede sporazum 1244 i da se vrati 1000 vojnika na Kosovo. Šiptari to ne daju. Mi provociramo situaciju. Šiptari utrčavaju u sever Kosova. Mi sa naših 50.000 vojnika, pretežno trećepozivaca, na kojim je Slavko Nikić, moj drug, na čelu, jurišaju tamo, nema šiptara, šiptari otišli, završen kraj. Ende, jeste zadovoljni? To će se dogoditi. Ako Vučić ode u Rusiju i zatraži pomoć. A ako ne ode? Onda ćemo svi mi da odemo u inostranstvo. Da, gospodine Vučić, evo još jednom za sam kraj da pomenemo knjigu Profesori smrti 2. Dakle, ljudi su zainteresovani. Laguna izdavač, može preko interneta da se poruči. Evo, kupite sad Profesori smrti 1, da bi, pošto je nastavio, bit će 4 dela. Da, može se čita jedno bez drugog? Može i to. To su vremenski periodi, znači možete čitati ovo počinje. Ali u prošloj knjizi je bila priča o Bakinim momcima, to je specijalno odeljenje Britanske krune koje je nastalo agenata ubica ili organizatora ubistva za vreme kraljice Viktorije je nastalo, pa i danas naravno funkcioniše. A u ovoj drugoj knjizi analiziram jednu paraobaveštenu organizaciju koja se zove Pina i Krug. Tu se nalaze stari obaveštajci, političari, bankari, nalaze se i sadašnji obaveštajci, jer su sadašnji šefovi obaveštajne službe u stvari dovedeni od onih starih. I ta organizacija organizuje razne stvari, razne prevrate i atentate po svetu. I ja tu, naravno, analiziram u sitna crevca, kao da je 10 obaveštajne službe stoji iza mene, ali ja sam pokretna obaveštajna. Ja sam samo pokretna obaveštajna služba. Hvala vam, gospodine Lučiću, na izdvojenom vremenu, na ovim informacijama koje ste podelili sa mojim gledalcima i naravno vidjet ćemo se nekom narednom periodu pa da vidimo jesu li te prognoze tačne ili nisu. Ako nisu, da vas kritikujemo. Srbi glavu gore. Da. Mrzene zato što smo lepi, pametni, možemo da trpimo dijetu, možemo da ne jedemo uopšte, ali smo zato vitki. Nažalost, možemo da ne jedemo, naviknuti smo tako. No da. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Želim. Poštovani gledalci, evo da čujete koje su maksimalne dnevne temperature za danas u većim gradovima Srbije. Subotica 7, Novi Sad 7, Beograd 8, Kragujevac najtopliji danas gdje će maksimalna temperatura biti 10 stepeni, Loznica i Užice 7, Niš također 10 kao i Kragujevac, Negotin 6, Sjenica 6, Vranje i Priština 10 stepeni. Tako da je to, meteorolozi kažu, do kraja nedelje dosta toplije. Ja vam preporučujem da ostanete uz nas sve do podneva, da nam se javite na broj telefona 011-265-0485. U nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Odmah nakon toga pridružit će mi se Marija Popov koja je napisala knjigu pod nazivom Ja pišem ženu. Promocija je bila u petak 23. marta. Prošlo fenomenalno. Vidjet ćemo i prilog sa pomenute promocije. Tako da ukoliko želite da pitate nešto Mariju, svakako to možete učiniti na dobro poznati broj telefona. Ja se nadam da imamo vesti koje ćemo uskoro pogledati i vi, a ja. Onda se brzo vraćamo i nastavljamo dalje.